Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. U današnjem videu idem na utakmicu protiv Partizana. Cilj mi je da postignem barem jedan gol zato što shvatam da igramo protiv jako ozbiljnog kluba. Pošto ja navijam za Zvezdu, cilj mi je da dam gol Partizanu. A posle ćemo ići i posle utakmice idemo u obilazak Partizanovih trofeja. Ajmo da krenemo. Danas sam ja kamerman i danas sam ja Pavla pratnja na utakmici. Sada se naši dečaci zagrevaju, pa ćemo da vidimo kako će da bude dalje. Mnogo su daleko, pa ne mogu lepo da ih snimim i onda se trudim nekako da priđem, možda se budem popila gore pa da vidim da mogu dozgo da snimam. Ali kada bude utakmica, bit će to bolje i vidit ćete kako napreduju. Thank you.
subscribe-te se i lajkujte, please.